Predstavnici medija, dobar dan, dobrodošli na konferenciju za štampu povodom upravo završene utakmice četvrtog kola Super lige Srbije. Danas u Zemunu na gradskom stadionu, fudbalski klub Zemun, fudbalski klub Partizan, konačan rezultat 0:1. Sa nama su i treneri, gospodin Bata Mirković, šef stručnog štaba Partizana, i gospodin Dragoslav Milenković, trener domaće ekipe. Gospodine Mirkoviću, dobar dan. Dobar dan. Čestitke na pobedi. Hvala. Kako ste videli utakmicu? Čestitao bih kolegi i svim akterima i gledalcima, bila je velika vrućina. Što tiče same utakmice, opet mogu da budem delimično zadovoljan prvim poluvremenom, drugim nikako. Nikako. To je loša uvertira za utakmicu koja nas očekuje u četvrtak. Zamišljali smo da odigramo totalno drugačije, međutim, u drugom poluvremenu ni u jednom momentu nismo uspeli da dođemo do igre. Što se tiče samog prvog poluvremena, bilo je dosta dobrih akcija. Želja nam je bila da u ustoj odbrani u tom momentu Zemuna menjamo težište igre i u tim situacijama smo i napravili neke dobre stvari. Sve ostalo, osim želje, nije valjalo. Hvala. Gašo, dobar dan. Dobar dan. Kako ste gledali utakmicu? Prvo bih čestitao i Bati na ovom prvencu u našoj Superligi i naravno ekipe Partizana na pobedi. Pa, kao i Bata, ja isto mogu biti delimično zadovoljan. Ne bih želao iz ove utakmice da iznesem samo neke negativne stvari. Mislim da smo kvalitetno i dobro ušli u meč, kontrolisali tih prvih 20 minuta, bili su par situacija da još bolje iz kontranapada ugrozimo gol Partizana, i onda posle primljenog gola, prvog da kažem udaraca na gol, mi smo imali jedan period 15 minuta baš slabe igre, tu je Partizan mogao da već da osigura svoju pobedu, nekako smo se konsolidovali, i drugo polovreme mogu da kažem da je bilo već zadovoljavajuće. To je u principu neki model koji bi Zemun u budućnosti trebalo da gaji, takav način igre. Nije nikakvo opravdanje, mi smo ekipa u stvaranju, mnogo igrača je došlo pre 7 dana, 10 dana, nismo puno imali igrača i registrovanih, tako da određeni kvalitet u igri se video, nedostalo je malo, ali mislim da će to kroz dobar rad, kroz dobru hemiju u slačionici, kroz još bližu poznavanje igrača međusobno, to doći na red. Imamo težak raspored, naredne dve utakmice gostujemo, nemamo još uvek pobedu, veoma težak raspored, tako da ja sam umeren optimista. Ovo što sam vidio drugo polovreme mi daje naznake da tako može da bude. Hvala. Ali možda nekih pitanja? Ja za gospodina Mirkovića. Vezali ste dve utakmice za pobede, igra ovako i onako, sad ide taj četvrtak. U psihološkom smislu verujem da se ekipa malo podigla. Šta očekujete tamo? Šta očekujemo u četvrtak? U četvrtak očekujem tešku utakmicu, imamo teškog protivnika, sigurno da neće biti lako. Ono što me brine, to je i u prvoj i drugoj utakmici naša igra u drugom poluvremenu. Da li sama pomisao na eventualni negativni rezultat ili poraz utiče da se uvuče strah u igrači i da se bez ikakve potrebe vratimo na svoju polovinu i u toj igri dosta, stvarno dosta rizikujemo. Morat ćemo da radimo na tom. Hvala. Ima li možda još neke pitanje? Za Batu, promenili ste tim čak 7 igrača novih u odnosu na utakmicu sa North Zealandom. Je li vas neko ovako oduševio ili neko prikazanom partijom možda će da bude i starter u četvrtak? Pa, delimično sam zadovoljan igrom Đerleka. Delimično sam zadovoljan igrom Đerleka. A što se tiče samog sastava, izrotirali smo, dosta sam pričao i sa doktorom i sa ljudima koji su zaduženi za fizičku pripremu.
jednostavno njihova sugestija je bila da neki igrače odmorimo. Ne mogu još jedno. Hvala, Kneže, iz sportske veze. Rekli ste nam juče, što se tiče pojačanja, ako bude bilo potrebe da će ih biti, da li ste posle utakmice možda nešto malo jasnije po tom pitanju, da li ima potrebe za pojačanjima? Pa malo kompleksna stvar. Mi imamo igrački kadar, imamo, puni smo čak i sa brojem stranaca, tako da morat ćemo ozbiljnije da sednemo i da popričamo tu temu. Dobro. Ima li možda još pitanja? Da li je samo ovo, Aleksandar Jokić, da li je psihologija o kojoj ste malo pričali glavni problem ili ima nešto i do, da kažemo, kvalitete samog sadržaja na terenu? Pa ima i jednog i drugog. Ima i jednog i drugog. Mislim da je ovo što ste prvo rekli da je u prvom planu, jer jednostavno nemoguće da se baš toliko raspadne igra. Od istih igrača, od istih ljudi. Ja što je pitanje, nisam se malo da predstavim Konstantin Dorić, jedno stavo. Čini se u jednom trenutku da je doktor pišao Vladimiru Stojkoviću nešto, je neki problem sa kolenom, ako se ne varam. Čemu se? Ne znam, zaista, raspitaću se čim uđemo u slačionicu. Ali mislim da ništa nije strašno. Mislim, video sam Stojketa u slačionici, salutirali smo se, rekao bi mi da je nešto pitanje ozbiljnije. Kažete sad, znate, za četvrtak kadrovsku situaciju, apropo, na primer, Đerleka koji je jedin bio, ne računajući Bambija koji duže odsustvuje, dakle, da li on može da konkuriše za tu utakmicu? Šehović, mislim da neće biti još u kombinaciji. On je danas odradio drugi trening, da kažemo, visokog intenziteta, međutim, on sa grupom nije radio još jedan dan, tako da je nerealno očekivati ga za četvrtak. Ima li možda još pitanje? Koliko nema, hvala što ste bili, vidimo se u drugom priliku. Hvala.